Nada se da ćemo Ćurčićeva preći preko svega. Gordana Džahverović, poznatija kao Mama Džehva, ušla je na imanje kako bi zavela red u Beloj kući. Zvezdan Slavnić je predstavio Džehvi svoju bivšu nevenčanu suprugu Anu. Ovo je moja bivša žena, rekao je Zvezdan. Zar nije sadašnju, pitala Džehva. Možda će biti ako mi oprosti, dodao je Zvezdan. Ljudski je praštati, je rekla Džehva. Ja to pričam, rekao je Zvezdan. Kako kome, dodala je Ana. Ovo mi izjavom mi Zvezdan dokazuje da želi da te se vrati Ani i da ga Anđela Đuričić više ne zanima.